Tetka, gde je moje svečano odelo? Crni, Vito, šta radiš gore? Pitam gde mi je odelo. Tvoje odelo? Ne, tetka. Sidino svečano odelo. Ne se u ovoj kući vodi malo više računa o stvarima, znalo bi se gde šta stoji. Ovako sve ja moram da dovodim u red. Dobro, tetka, dobro, samo kaži gde je. Ili, gde si ga ti sklonio kad si ga skinuo? Skinuo sam ga, tetka, kad sam se vratio sa pogreba u Ika Dobrivoju prošle godine u februaru. Bože sakloni. Pa zar toliko već ima kako je Dobrivoje umro? Ima, tetka, ima. Ko je danas umro? Ne znam, tetka, nisam stigao da pogledam čitulju. Šta će ti onda svečano odelo? Smiri se, šlogirat ću se. Ima proslavu, tetka. A, zato je on tako uzbuđen. Ja, vidi kako drhti. Sad je prebledao. Ajde, uzmi malo slatka, ajde. Uzmi. Neću slatko, tetka. Hoću odelo. I kažeš da ga nisi nosio od prošlog februara? Nisam. Znam šta se desilo. Šta? No, prekuvala si slatko i nisi dovoljno sitno isekla. Tetka, šta se desilo s odelom? Pojeli ga moljci. Celo odelo? Što? Tu ta gamac kad navari, to ne zna da stane. Da su pojeli odelo, ostavili bi bar dugmat. Kako dugmat? Od odela, tetka. A, pa dugmat su 100% prodali. Moljci prodali dugmat. Ja ne znam sad ko je prodao, ali da dugmat i nemam. Ja.